Ja sam Staša Stojanović, ja sam iz Srpske napredne stranke završila Akademiju mladih lidera. Meni je dosta više da su ovde laže, da se izmišlja. Dosta mi je da oni izlaze konstantno sa nekim lažima, sa nekim izmišljotinama. Dosta mi je napada na Miloša Vučevića, dosta mi je toga da tri uzastopna mandata Miloš Vučević ima, a da mali neki mladi koleni iz Narodne partije od Vuka Jeremića, odnosno Narodne stranke, uprostite, više ni vi ne znate koja se stranka, vaša Bora 2017. je Bora, vaš Preša iz Demokratske u Narodnu stranku. Dobro, znate, ja sam 95. godište, koja nisam prelazio nigde. Čekaj, šta to znači, da ti, pošto si 95. godište, da se samo tvoja politika bazira od 2021. godine i nadalje? Pa zašto onda ne priznaješ kakav je bio onaj što te plaže? Ono što vala... Ja ne znam, mislim da ovo stvarno nema smisla. Konferencija je zakazala Narodna stranka, omladina Narodne stranke, ovi upadi pokazuju samo kakvi su ljudi iz Srpske napredne stranke. Ovo uopšte više nema smisla. Nama je dosta, nam sad uvaži. To je ta kultura o kojoj oni stalno pričaju. Koja kultura? Kultura jeste da... Stvarno, ne znam da li bi bilo lepo da kada oni imaju konferenciju za štampu, da se mi pojavljamo na toj konferenciji. Politika treba biti bazirana isključivo na istinitim činjenicama, na onome što se događa. Ukoliko imate još neko pitanje vezano za ovo, zašto danas... Pitajte, a ja očekujem na izbore da ćete Sklonite se, ako imate nešto protiv mene, recite mi. Ja nemam kriminalni dosije, ja nisam osuđivana kao vaš Borislav Novaković na 3,5 godine. Ja ne povlačim veze da ne bi bila u zatvoru, a ispod sebe podmeće ove mlade koji mi drhte ovde idu na sram vas bilo. Ja sam završila, to je napredne stranke ili u svojom... svima, zahvaljujem vam se što ste se odazvali našem pozivu i što se nalazimo danas ovde ispred gradske kuće. Tema ove konferencije je veoma jednostavna, to je koruptivna veza između dva čoveka, gradonačelnika gospodina Miloša Vučevića i Marka Bosanca Bosketa. Njihova koruptivna veza seže već nekoliko godina unazad i poslovi koje je gospodin Marko Bosanac Boske napravio sa gradom su u vrednosti od 738 miliona dinara. Mi smo danas ovde izdvojili sumu od 4 miliona dinara, što je samo jedna kap u moru u odnosu na tu celokupnu sumu. Ali kod te sume je zanimljivo zašto je ona uplaćena i koja je svrha te sume. Ta suma je uplaćena da bi firma Marka Bosanca Bosketa brojala ljude na autobusnim stajalištima. I to je stvarno sramno i skandalozno. 4 miliona dinara dobiti za jedan takav posao. Mislim da bi mnogo poštenije bilo da je gradonačelnik jednostavno poklonio taj novac svom prijatelju nego što su na ovaj način prebacili taj novac. Ponovio sam već jednom to, u ovom prethodnom izlaganju, da Novi Sad nije igračka Srpske napredne stranke. Novi Sad pripada svim građanima Novog Sada. I vi kad pogledate odluke gradske vlasti, vi vidite da njima građani nisu na prvom mestu. Njima su na prvom mestu dve stvari. Novac i profit. I upravo je ovaj posao takav da 4 miliona dinara profitira prijatelj gradonačelnika Miloša Vučevića. Hoću da kažem samo jednu stvar i završavam ovo moje izlaganje. Da mi kao omladina Narodne stranke Novi Sad i za mene je jedan deo te omladine, ponudit ćemo se i prijavljamo se da taj posao za koji je neko dobio 4 miliona dinara ili ako hoćete da konvertujemo 80 prosečnih mesečnih plata, možemo da obavimo mi, ali bi ga mi uradili besplatno. I mi kao omladina Narodne stranke Novi Sad, što smo radili u prošlosti, to ćemo i raditi u narednom periodu. Pratit ćemo svaku odluku gradske vlasti. Ukoliko vidimo bilo šta koruptivno, protivpravno, nemoralno, mi ćemo na ovaj ili onaj način to vama da prezentujemo. Hvala vam što ste me saslušali i otvoren sam za vaše pitanje, naravno, ako ih imate. Narodna stranka je najaktivnija opoziciona stranka u gradu. Možete nas primetiti malo te ne svaki drugi ili treći dan na ulici. I mi podršku građana imamo.
i to znamo, tako da oko toga ne morate vi da brinete. Ne budemo mi, ali ja sam mogla da pitam da li je on vama objasnio oko njegovih afera. Možemo da pređemo na neku temu zbog koja smo danas ovde, jer ovo stvarno nema priče. Kako je sam došlo i imam jako bilo vezi s temom? Znači, u kom periodu je ostvareno? U kom periodu je ostvareno? Sam se ostvarilo ove kupe 4 miliona, odnosno iz kog perioda dati? Taj ugovor smo i postali i prezentovan na našim 12 stranicama na Twitteru i Instagramu. Evo ga, datum ovde kaže 19. novembar 2019. godine. I ovo upravo učemo u čemu mi danas pričamo. Znači, to je, taj prihod je ostvaren za mesec dana. Tako je, da. Da li imate informacije u narednom periodu isti ugovor potpisivan, odnosno da li je ta firma obavljena sa samo mesec dana ili... Pa vidite ovako, to je posao gde niko apsolutno nije radio ništa, a za uzvrat je dobio 4 miliona. Hvala vam. Ne, nije kraj mene, niko. Šta niko nije radio i šta za 4 miliona je neko dobio, a nije uopšte zarađeno ili... O čemu je uopšte vaša ova konkurencija? Zašto? Ja sam Staša Stojanović, ja sam s Srpskom naprednom strankom završila Akademiju mladih lidera. Meni je dosta više da su ovde laže, da se izmišlja, dosta mi je da oni izlaze konstantno sa nekim lažima, sa nekim izmišljotinama. Dosta mi je napada na Miloša Vučevića, dosta mi je toga da tri uzastopna mandata Miloš Vučević ima, a da mali neki mladi poleni iz Narodne partije Vuka Jeremića, odnosno Narodne stranke, uprostite, više ni vi ne znate koja se stranka, vaša Bora 2017. je Bora, vaš Preža iz Demokratske ili Narodne stranke. Dobro, znate, ja sam 95. godište, pa nisam prelazio nigde. Čekaj, šta to znači, da ti još, pošto si 95. godište, da se samo tvoja politika bazira od 2021. godine i nadalje? Ne, normalno da ne, pa ne znači... Pa zašto onda ne priznaješ kakav je bio onaj što te plaća? Ono što vas to dovoljno, pa ko te plaća? Ja ne znam da je tebe, ne, nije to, nije ništa. Mislim da ovo stvarno nema smisla, konferencija je... Konferenciju je zakazala Narodna stranka, omladina Narodne stranke, ovi upadi pokazuju samo kakvi su ljudi iz Srpske napredne stranke. Ovo uopšte više nema smisla. Nama je dosta, nam sad ulaži. Nama je dosta da se izmišlja. To je ta kultura o kojoj oni stalno pričaju. Koja kultura? Kultura jeste da... Stvarno, ne znam da li bi bilo lepo da kada oni imaju konferenciju stranku da se mi pojavljamo na toj konferenciji. Politika treba biti bazirana isključivo na istinitim činjenicama, na onome što se događa. Ukoliko imate još neko pitanje vezano za ovo, zašto danas izašli, vi niste opozicija, vi ste ovde lažni ljudi koji dolaze, izmišljaju i uznemiravaju javnost. Možemo da prekinemo konferenciju. Možemo prekinuti, ne želim više ovde vas da vidim sa ovakvim ponašanjem i ovakvim ophođenjem prema našim građanima i da lažno govorite našim ljudima lažne informacije. Ja sam građanin, zašto vi tamo ume građanina govorite? Hvala vam. Što ste na spomenik oskrnavili 5 miliona plaća? Koga je oskrnavio? Vaši ljudi, dolazite ovde, potkupljujete lažne ljude i idete i oskrnavljujete Novi Sad. Novi Sad, da nije dobar, da nije kvalitetan, ne bi treći mandat bio Miloš Vučević na čelu. I to je jasno. Novosađani znaju što žele. Možete meni vikati jua i šta god hoćete. Ja sam rekla svoje, Novosađani znaju svoje. I ono što je najbitnije jeste da Srpska napredna stranka u Novom Sadu ima podršku svih građana. Nije tačno, nema moju. Ima tvoju. Ne, ima podršku, dobro se znači raspitajte, a ja očekujem na izbore da ćete se sklonite se. Ako imate nešto protiv mene, recite mi. Ja nemam kriminalni dosije, ja nisam osuđivana kao vaš Borislav Novaković na 3,5 godine. Ja ne povlačim veze da ne bi bila u zatvoru, a ispod sebe podmeće ove mlade koji mi drhte ovde i tu nas. Sram vas bilo! Ja sam završila Srpske napredne stranke. Ja sam došla ispod Srpske napredne stranke i završila sam Akademiju mladih lidera prošle godine. Kako gde je ta Akademija? Pa raspitajte se svi, valjda istraživački novinari, znate valjda gde je Akademija i šta je i ko je osnova i ko stoji iza svega. Dakle, ja samo želim... Ja samo želim... Srpske napredne stranke je vas poslao ovde. Nije, ja sam Staša Stojanović i ja sam došla kao član Srpske napredne stranke jer je meni dosta ovakvih laži manipulacija. Samo inicijativno ili je to odluka? Samo inicijativno sam došla. Imate člansku kartu. Izvolite. Imate člansku kartu. Imam člansku kartu. Nemojte meni te gluposti, za toga ja ne stojim, to ne možete iza mene staviti. Pokažite člansku kartu. Doviđenja, hvala. Član biblioteke. Ja se izvinjam samo imena. Da vam se zahvalim još jednom svima na izvanom vremenu.
ovo je politika Srpske napredne stranke, urlanje, upadanje na tuđe konferencije, mi to ne radimo, niti ćemo raditi. Hvala vam što ste bili danas ovde, danas ćemo se vidjeti u nekom narednom periodu. Prijatno. Ako baš samo da se predstavite. Aleksandar Maksimović, predsednik Omladine Narodne stranke. Hvala najlepše. Hvala vama, prijatno.